Da, to je odlično pitanje, jer Boži muškarac se ne rađa, on postaje. I postoje različiti alati koje Bog koristi da nas oblikuje. Jedan od najčešćih i najmoćnijih alatki za oblikovanje su naše žene. Koje Bog koristi su naše žene. E sad Slažem se. moram da kažem, znači da ne bude nikakve zabune, muškarac i žena u Božijim očima su podjednako vredni. Znači, nije muškarac ništa superiorni, muškarac nije više biće, a žena niže, već u Božijim očima su podjednako vredni. Bog je stvorio i muškarca i ženu. Žena ima veliku moć, kako to da kažem da me ljudi pogrešno razumeju, žena može da ima veliki uticaj na muškarca. I ima moć da ga uzdigne u nebeske visine, zaista. A isto tako ima moći da ga uništi. I Biblija nam o tome govori, u pričama Solomunovim kaže se da je dobra, vredna žena venac svome mužu. A ona koja ga sramoti, ona mu je, kaže, kao bolest u kostima. Drugim rečima, dobra, poslušna žena koja podržava svog muža, ona mu je kao venac. Venac je simbol neke pobede, trijumfa. A ona koja ga sramoti, ona mu kao donosi bolest, znači neku propast. I to jeste tako. Ono što sam ja, mogu da kažem iz svog ličnog primjera, shvatio, meni je trebalo puno vremena da shvatim ovo što sada govorim, jer sam ja u početku našeg braka uvek mislio ja i Bog, to je to. To je dobitna kombinacija, ne treba nama niko. Znači ja i Bog i ja ću da guram, Bog će da pomogne i to je to. I u početku našeg braka ja sam dosta doživljavao Gocu kao neku kočnicu na tom mom putu, mom hrišćanskog razvoja i službe Bogu, jer smo dobili jedno dete, pa drugo dete, ona je dosta bila zauzeta oko toga, ja sam bio sa glavom u oblacima i uvek sam doživljavao nju kao neku kočnicu u početku. Dok jednog večeri, tačno se sećam to kako je bilo, dakle, ja nisam, da me Bog osvedočio, da sam ja u stvari shvatio da sam ja prepreka njenom razvoju, baš zbog tog stava mog pogrešnog koji sam imao. Drugim rečima, ono što sam ja shvatio i što godinama govorim ljudima jeste, ti kao muškarac ne možeš da ispuniš Božji plan bez svoje žene. To je apsolutno istina. Isto tako, tvoja žena ne može da ispuni Božji plan za njen život bez tebe. Znači, jednostavno, mi smo spojeni, mi smo jedno telo i trebamo zajedno da se razvijamo. Svako ima svoje talente, darove, ali nekako taj razvitak treba da ide zajedno. I zato je u formiranju Božijeg muškarca žena ima veoma, veoma važnu ulogu. Kakvu? Na primjer, to po pitanju ohrabrenja, po pitanju razumevanja. Jedan od glavnih razloga zašto muškarci dolaze u naše savjetovalište i kad se žale na probleme u braku, obično kažu da ih žene ne poštuju dovoljno. Tako da ako želite da ohrabrite svog muškarca, žene, to je poruka za vas, ohrabrujte svoje muževe, pokazujte im poštovanje. To je jako bitno, jer bez poštovanja nema ni ljubavi. A isto tako, ako nema ljubavi, onda nema ni poštovanja. To je jedan ludi krug, sada da ne ulazimo u to. Ali žena ima jedno veoma važno mesto i zato se u Bibliji kaže ko je našao dobru ženu, našao je dragoceni biser. Tako da žena ima, evo da završim sa tim, da ima moć da zaista podigne muškarca, a isto tako može i da ga uništi. Znate onu čuvenu izreku da iza svakog uspešnog muškarca stoji uspešna žena. I verujte mi, ima istine u tome.